Pa sigurno velika pobjeda, veoma teško je bilo i mnogo smo sreći što smo uspeli na kraju da pobedimo Cedevitu i odbranimo naš teren. Imamo još jednu utakmicu tamo, sigurno da želimo da seriju što pre završimo i da probamo da pobedimo Cedevitu tamo, bit će veoma teško. Pokazali su ovdje koliko su kvalitetna ekipa i trebalo nam je produžetak bukvalno da ih slomimo, tako da očekujem sigurno težak meč tamo i naravno verujem u tim i verujem da ćemo uspjeti da savladamo Cedevitu tamo. Jeste, prošle godine smo izgubili jedan meč tamo, tako da sigurno da i oni će imati vremena da se pripreme. Imaju lakše gostovanje u Euro ligi i mislim da idu u Tursku, tako da kraći je put, sigurno da žele i oni da daju se od sebe i da odbrane svoj teren i da tako produže seriju, da prebace loptu u pionir i da pokušaju tu da nas pobede. Kao što sam rekao, mi ćemo raditi sve da završimo seriju u Zagrebu i na taj način odemo u finalu. Pa da, ekipa koja ima veoma kvalitetne pojedince i ekipa koja ima pulena koja može da okrene meč u svakom trenutku. Videli smo u prošlom susretu sa dve trojke sa 8-9 metara. Čim malo mu damo prostor, on se razigra, pokrene ekipu. Ne govorimo o Bilanu koji cijele sezone igra kvalitetno. Tu su i ostali igrači, White koji iz drugog plana uvek ima učinak kvalitetan. Tako da radi se o veoma kvalitetnoj ekipi i sigurno da na narednom meču protiv njih isto neće biti opšte lako.